Našli se. Kralj. Macurin dečko je video naše tajne slike i zato raskinuo. Ona budi strast u meni. Doktorka Nada Macura nedavno se našla u centru pažnje zbog raskida sa momkom, a voditelj Dejan Stanković Kralj izneo je u javnost šokantne detalje. Naime, kako on tvrdi, glavni krivac za Nadin raskid sa dečkom je upravo on. Nadu Macuru je dečku ostavio zbog mene. Upravo mi je poslao poruku da je posle nekih tajnih zajedničkih fotografija mene i nje, koje su došle do njega i mog otvorenog flerta sa njom, rešio da je ostavi i da sam ja glavni razlog. Ako je tako, ja se javno izvinjavam, to mi nije bio cilj, ali i otvoreno priznajem da me njen intelekt privlači i da maštam o njoj. Ona budi strast u meni, napisao je Dejan i objavio fotografiju sa Nadom.